Dragane, dobar dan. Dobar dan. Jesi završio sve obaveze kao tata? Pa jesam, prvo vožio vrtić, pa trening moj jutarnji, pa malo ovo drugo malo dete kod kuće i izašao napolje. Odlično. Pirot je igrao u Samoboru, pratio sam. Ono je bio veliki rezultat protiv Uba. Vidim da su i Dule i Johnny došli ranije, onako kako ste želeo, i odigrali ste dobro. I ovu utakmicu protiv Marijom Polja mogli ste i vi, mogli ste i oni, preskočili na njihovu stranu. Pa evo da te čujem, malo pre sam ti rekao, sad si i ulozi novinara, ali i igrača koji ima svoje ocene. Pa jeste, znate kako, posle po mom ukusu malo loših partija na državnom prvenstvu, skupili smo se na jednom laganom treningu, dogovorili smo se oko nekih, podsjetili se nekih stvari vezane za odbranu, za napad, da budemo bliže, da svako čuva svog čoveka bliže, da vas sad u vezi sa tim seticama ne davim, ali u napadu da više pas promenimo pre nego što napademo koš, da igramo raznovrstije, da igramo dinamičnije. Hvala Bogu, sve to smo iz priče i ubacili u našu igru. I ništa, prvo smo imali teže, onako, u stvari relativno lake kvalifikacije, međutim, znate kako stoji nad glavom da mora da se dobije svaki meč, jer samo jedan prolazi iz grupe, kvalifikacione dobili smo, onda smo imali revanš, znači igrali smo u sredu sa Ubom, sad opet sa najboljim, ubedljivo najboljim ekipom na svetu smo igrali u grupi, to smo odigrali rasterećeno, zato što je UB prvi meč pobedio Hanover, tako da i u slučaju poraza od UBA mi smo imali vađenje protiv Hanovera, drugi meč. Međutim, iz te rasterećenosti smo odigrali jedan fenomenalan meč, možda i najbolji od kako igram za Pirot, odnosno od kako postoji Pirot, ekipa 3x3. Odigrali smo baš po mom ukusu i odbranu i napad, iako su nas sudije brzo ubacile u bonus, svirali su nam raznorazne, jedno četiri faula napada su nas svirali, od kojih ja mislim da nije bio ni jedan. I odigrali smo muški, u jednom trenutku su nas oni okrenuli, međutim nismo se predavali, Dule je fenomenalno šutirao, Sale je radio svoj posao pod košem, ja sam dao doprinos u vođenju ekipe, normalno i John je sa svojom energičnost i agresivnost preneo na teren, dao i bitno trojku, mislim da smo odigrali jedan fenomenalan meč. Posle toga smo imali basket sa Hanoverom, gde je trebalo damo 14 poena da bi prošli grupu, što nas je malo, ne mogu da kažem, opustilo, i protiv njih smo odigrali odličan meč, međutim kad smo prešli 15-16, kad smo već stigli do 20, potpuno je bilo sve jedno da li dobijamo ili gubimo, prvi smo u grupi. Međutim, normalno uvek se ide na pobedu, ali je to već bio četvrti meč tog dana, tako da smo popustili i na kraju izgubili smo taj basket 22-20. I kao prvi u grupi smo čekali sledeći dan, odnosno četvrt finale sa Utrehtom. Onako malo se naprila tenzija u nama, jer osjećamo da smo blizu dobrog rezultata. Odigrali smo, dobro smo otvorili meč, malo nervozno u napadačkim rešenjima, međutim, poveli smo 7-3, oni su nas okrenuli, poveli su oni u jednom trenutku 12-10, Tule dao dva penala, 12-12, i onda smo koš po koš i poveli smo dva razlike 40 sekundi do kraja. Još smo promašili zicer za 20-17 i na našu nesreću oni su stigli do produžetka.
u produžetku povedu oni 1-0, mi izjednačimo nekim mojim ulazom, odbranimo dva napada i ja dam koš za pobedu sa slobodnog bacanja. To je bila radost i sreća neopisiva, jer ušli smo u polufinale i kako kažem i u neki prize money, odnosno u novčanu nagradu i mogućnost da budemo treći, da izborimo Masters. E tu se onda dešava cirkus. U jednom trenutku igramo sa Mariupoljom, gde opet mi se smatram da su sudije dosta natezale. Ne mogu da kažem da su za njih sudile, nego jednostavno neke neverovatne odluke su pravile. Poveli su nam velikom razlikom, u jednom trenutku 8 razlike, međutim stigli smo na 16-13 i na kraju nismo uspeli da pobedimo. 21-15 smo izgubili taj basket. Međutim, posle je UB odigrao za nas, jer je u drugom polufinalu nama igralo da ako dobije UB sa 21-14 da ne da više poena Vijena, mi smo treći i to nas vodi na Masters. UB je odigrao jedan fenomenalan meč i pobedili su 21-13 Vijenu. Neka interesanta stvar se tu desila. Deki Majstorović, kad je dao poslednju trojku, okrenuo se i pokazao prstom ka nama, odnosno ka meni, i posle mi kaže, u trenutku kako sam šutirao trojku, razmišljao sam u sebi, ja moram da dam, ubiće me Gaga, jer on zna kalkulaciju u glavi, da ne smiju da daju 15 poena. I on se u tom trenutku krenuo i pokazao prstom, tako da znam da su igrali za sebe, normalno da igraju za sebe, da razbiju protivnika, ali odigrali su i za nas i ovim putem se zahvaljujem. Mnogo im se zahvaljujem zbog toga. Eto, tako. E, rekao si, to je bilo. Tri idu u Masters. Znači, ovaj plasman otvara vrata gde? Ovaj plasman otvara, dobili smo učešće na Mastersu u Wuxiu, to je u Kini, grad u Kini. To je, ja sam prezadovoljan što nam se to desilo, jer su, eto, ja sam igrao na Raške, je igrao na tom nivou, bio je jedan od najboljih na svetu. Ja sam igrao na tom nivou, nisam pravio rezultate kao Raške, ali bili smo šesti i sedmi na svetu 2017. Igrao sam na dosta Mastersa, barem jedno 13-14 Mastersa sam odigrao, mnogo Challengera, i mnogo mi je drago što moji saigrači, koji su, kako da mogu da kažem, polu košarkaši, polu basketaši, jer igraju i imaju i košarkaške lepe karijere, sada su nekako prvi put shvatili da to nije nikakav bauk, nego da je to jedna realna stvar, da mi imamo igru, da možemo da igramo i na tom svetskom nivou dobro, dobiti najbolje na svetu. Pa ja sam siguran da oni ne bi pustili rođenog brata da ih pobedi u basketu, a kamoli neke tamo rivale iz Srbije, tako da to je dokaz kvaliteta. E sad, voleo bih da još više veruju u to i da neke, pričam nakon to one priče, da se u jednom trenutku preklapaju košarka i basket, i da ne moraju neke možda teže odluke nešto mora da trpi. I ako dobiješ prvog na svetu, mislim da može i košarka da istrpi tu malo, jer sigurno vrediš i treba sebi da daš šansu da to dokažeš, a ne da te košarka sputava u svemu tome, ako me razumete šta hoću da kažem. Da, šta sad dalje, šta je u najkraćem roku, a kad je Masters? Masters je 4. i 5. novembar. Mi ćemo da se potrudimo da preko Saveza nekako oni odlože te utakmice svoje koje imaju košarkaške, a već u petak putujemo rano ujutru za Lublin, za Poljsku, gde je ista ovakva šansa za drugi master da se izbori za bodove, za na kraju krajeva i novčanu nagradu. Tako da, Piroćanci, nemoj ništa, brinete, krećemo i po svetu da vas promovišemo sve. To su na sledeći koraci. Gago, hvala lepo, čestitam, čujemo se, idi čuvaj decu, treniraj, pa nadam se da će biti još pobeda. Samo napred.
Hvala, hvala vam veliko i veliko mi je zadovoljstvo da da dajem izjavu vašim novinama, vašem portalu. Tako da tu sam uvijek za vas. Pozdrav, sve najbolje. Sve najlepše, hvala.